Kaže Luka, pozdrav, je li Isus bio sujetan kad je hodao po vodi? Pitanje je umesno, iako svi mi znamo da uopšte nije hodao po vodi, da je to naknadna redakcija, naknadna priča. Naime, Biblija se sastoji od loše zapamćene istorije jevrejskog naroda, koja je prepričana tako što je prethodno obožena, odnosno prethodno je religiozni smisao dat istoriji. To je jedan deo Svetog pisma. Drugi deo Svetog pisma predstavljaju izraelske, odnosno jevrejske legende o Jovu, o Samsonu, o, između ostalog u Novom Zavetu, o tome kako je Isus hodao po vodi. Dobrom delu ljudi je potrebno čudo da bi verovao, dokaz neki čudo, evo neki svetac izlečio nekoga, neko je ovako, neko onako, uglavnom ljudi traže dokaz, traže čudo. Pojavljivanje Gospe u Međugorju, izlečenje u Ostrogu i Tumanu, to je ljudima potrebno. I onda im to spretni redaktori svetih spisa vrlo rado pružaju. Pavle, apostol Pavle je bio veliki menadžer hrišćanstva. I on je uneo neke stvari u hrišćanstvo, recimo pre Pavla se ne zna za Hristovo vaskrsenje i bezgrešno začeće. Pre Pavla se ne zna za to. Tek sa Pavlom je došlo. Tek sa Pavlom je došlo. Pavle sam nikad nije video Hrista. On je samo uočio poslovnu priliku. Ovi koji su videli Hrista, poput Petra, Tome, Filipa, apostola, niko njih nije napisao nešto slično, niti ostavio neki trag o tome da Isus vaskrsao ili da je rođen bezgrešnim začećem. Niko od onih koji su ga znali. Ali Pavle je shvatio vrednost takvih priča. I onda ne bi mi iznenadilo da je taj njegov um stvorio taj hod po vodi. Ne bi mi to iznenadilo. Bio je veoma, veoma domišljat. To je pripisano nekom, mislim, crkva je uvek radila tu vrstu menadžmenta. To je pripisano kome? Luki, Mateju, Marku, ne znam ko je pisao, ne usetim ko je pisao o tome da je Hrist hodao po vodi i to. Ali te priče su onako i da je nahranio sa dve ribe i pet hlebova, nahranio 5000 ljudi i te stvari. To su sve naknadne redakcije. Vrlo su spretni bili. To je ta rabinska pamet kod Pavla bila.